Znači, ovog puta je u pitanju Coleman šator za tri sezone, waterproof 3000 mm po centimetru kvadratnom po času, jedan jako dobar šator, znači za tri sezone. Znači, vidim unutrašnje kako izgleda, već smo pričali o ovome šatoru. Znači, ima ovaj prednji ovaj kompartment koji može ostaviti s vaše cipele, ranac, ali pošto je ti osobe, ovaj ranac drži unutra. Znači, imate ovaj ventilaciju. Znači, imamo dva prozora, jedan glava, jedna kontra strane. Stavio sam znači jednu waterproof podlogu, drugu ispod onje strane, ispod šatora stavio sam ovaj termalnu zaštitu. Termalnu zaštitu, više nego dovoljno. Znači, sada sam zamijenio svoju vreću od 2 kg sa vrećom 690 grama, znači pitanje Extreme McKinley, komfort za 10 stepeni, limit na 0 stepeni. Znači, komfort je plus 10, znači limit je 0 stepeni. Ispod vreće se nalazi ovaj samo napuhavajući podmetač koji ima znači jastuk za napuhavanje. Eto, napuhavanje, predivna stvar, to nešto je nevjerojatno dobro. Ovaj šator je više ne ima prostora, više nego osjeći komfortan je, znači morat ćemo poslije dokačujemo našu lampu za ovu malu plastičnu kukicu i to je to, predivan šator. Osjećam da je unutra jako toplo, čim se zatvori, nevjerojatno stvar je nevelika. Mislim da je čak i noć da će biti pata, što bi se reklo za spavanje.